je ovog puta od Ghost Killera. Ili ti AC, ili ti Mogzeta. Znači ono ovdje vozi AMX CDC, a tir 8, francuski medium tank. Bez special matchmakera i... Dobar matchmaker je dobio, mislim, u top tier. Nema Artija, dobra mapa, Mountain Pass, znači super. Sve mu se pogodilo kako treba. Nema nešto previše heavy tankova, nekih teških, ono, uglavnom su sve to neki medium i šestice. Znači matchmaker ga je potrefio kao... Tako da, trebalo bi da odigra dobro. A, on će ovdje najvjerojatnije da ide levo ovamo na H3. Bar bi trebalo sa CDC-om da ide tamo. Ali vidjet ćemo već. Ono uvijek se priča za CDC nekako najbolja opcija za premium tank. Sad, ko se razmišlja, ko ima iskustvo sa brzim tankovima, na ko voli brzu igru, CDC je za vas. Znači ima penetraciju bez golda, 212 goldom, 260, ja mislim 258, 259 sa goldom, APCR mu je gold što je vrh, znači precizan je, super je, brz, najbrži medium igrici, mislim kad se uzme u obzir okretnost i sve to. Znači okretnije neko bet 50 puta, tako da on betu pobegne uvek u ono cik-cak nekom, uvek može da mu pobegne. Vidimo sad on se ovdje popeo, da li će nešto spotoje na sredini, evo spotojan VK. Da li može prvi shot, prvi shot malo je loše procenio. Prvi shot loše procenio, ali taj VK, da, moj primjer shot, nije ni bitno. Ali opet, ova pozicija ovdje vam je dobra zato što upravo možda gađate ovakve budale. Šta je ovaj CDC njihov tražio, jer pazi ovako, vidi, oni sam izvato kamena da bude safe kao iza kamena. A forešto je CDC, samo da vidite. Znači CDC je veliki medium tank, mnogo je veliki tank, brate. Nije, ne znam kao ja, T-44 da je nizak ili nešto. Dakle, vidi koliki tank, brate, ko heavy je. I onda ne možete se sakriti za kamena. Vidi on. On će se sakriti od jednog, ali ne može se sakriti od svih. I normalno će taj CDC da umre tu. A ako proba da beži, onda još gore, najbo. Znači, bolje da ne proba da beži uopšte. Evo, probao, pokušava da pobegne. Da li će da mu uspe, da vidimo. Ne, rekao bi da ne. Neće da mu uspe. Mislim da će AC njega i da završi. Pao je prvi kill, dobar. E sad problemi, dolazimo u sljedeće. Dolazimo u sljedeće, ali dobro što je Luv ovdje. Sad CDC kao CDC, tank bez oklopa. Ne smije da igra frontalno, ne smije da napada, ne smije da se napucava. On to ovdje pokušava da uradi s tim što koristi Luva. Luv je tank koji prima shotove i koji dinguje. Kad Luv izdinguje shotove, AC se CDC-om izlazi i puca. Dobro, ono je pucao VZ-a na autame pa ga je pogodio gornju ploču, zato nije mogo ni ga probije. Evo, opet, Indian pucao, on koristi priliku, a dobro, isplatilo se, mislim da se isplatilo, zapalio ga je. Tako da se isplatilo, opet prima shot od Indiana i pogodio ga je sad u top. Ja mislim, Lou izlazi, sad ga je dingo u donju ploču. Ili prelaz je neki taj pogodio izgleda. Dobro, ima sreće što VK ima mali top. Ali Indiana može na 10 klik legano da ubija. Sad, taj VK je tu ostao i mislim da tu nema ništa više. Mislim da tu nema ništa više, AC i dalje 400 HP-a. Jeste za sad izgubio dosta HP-a, a 2000 damage-a. Da, sad je još ostao na shot, to ne valja. To ne valja. Sad ne bi bilo pametno, eto. Ne bi bilo pametno on ovdje da napada. Zato što uvijek će neko bude tu štekan da ga ubije, on je na shot, ne može da se napucava, kao što je rekao, CDC nije za napucavanje. On se vraća na staru poziciju i odatle može da gađa iz dvojka ako se vrati nazad, ali video je gdje je IOI bio, pa je probao njega da odspotuje i uspio da ga odspotuje. Sad, OI je nepritisan. Mogao je ovo da probao da pogodi, verovatno bi ga i pogodio da je probao, jer je CDC, kao što je rekao, veliki tank, tako da... Da, mislim da bi ovdje AC umro da je OI opali onako bez veze. Dovoljno da ga splešuje. Ali, pada i OI. Tako da, peti kill za sad. 2877 damage-a iz dvojka se vraća nazad. Daje shot, lagano. Bez problema, ali opet problemi. VK sa strane. I sad zbog toga AC nije mogao više da puca iz dvojku. Taj VK, to je problem, gledaj ono. To su jesu sve, ostale su 5 šestica. Ali AC je na 118 HP, on je sad svima na shot, a pošto nema nikakav oklop,
ne sme da rizikuje previše. Ali evo, dobro, 6 kila, 3800 damage-a. Da vidimo, učinilo mi se da će, da, ipak će da pređe. Hellcat, Hellcat prelazi preko mosta, očekuje ga Jaca lagano. Sad, šta možda uradi? Možda stiđe dole, pošto su ostali svi spotovani. Možda dođe ovom u leđe i da puca posle ove s mosta ili ide direktno dole kroz vodu do njih. Ali to je opet rizičnije jer nema HP. Nema ni malo HP-a. Trebalo bi da stiđe što pre ako hoće da napravi još nešto. Opa, njihov lus se zapravo vratio. E, on mora paziti kako se lazi jer je na 118. Dobro, polako. I lagano. Luv, koliko HP-a? Luv full HP, brate. On može Luva da ide da proba da izvrti ili nešto, tu da uzme još damage-a. Mislim da će to i da proba da uradi. Pazi, škorpion. Op, nismo videli kako ubija. Aj, ne vezi. Uzi, to je moj 8 kill. 4 damage-a za sad. Da, Luv sam. Škorpiona shot, ovaj mali šveđani nije na shot, taj šveđani mora i da prima. Shotove sad primio, da je jedini koji je mogao više. I sad su svi na shot. Sad su svi na shot i sad ko će prvi? Ajde da vidimo. Zeznuta situacija, svi bi još damage, ali niko neće da ide da izgine. Tako da... Mnogo zeznuto. A, Luv, Luv. Luv ima HP. Luv je 1200, Luv može da uđe prvi. Sad će da vidimo. Desna strana pada, normalno. Šta je našlo, nijedan drži tu desnu stranu. Ali... To je to. To je to, ostaje samo Luv. U, brate, ovo sad smara dok se čeka. Ja ne bi imao živce, ja bi uleteo pa šta bude. Evo. Eto ga, Luv. AC spotovan, nažalost spotovan. To je bilo ono za milimetar ga je video. I da vidimo šta će sada se desi. Op, vidite Luva što izlazi. AC ga promašio. A Luv gađa škorpiona. On je pogodio, mislim, zemlju AC. Sad treba ovdje da ga napadne. I ovo mu nije dobra ideja. Bolje da je gađao trek, da ga opet trekuje. Tu je trebao samo opet da ga trekuje. Dobro. Ali dobro. Ali super. Znači on je partiju završio sa 4800 damage-a. 4700 damage-a, znači skoro 5. Još jedan shot bi mu falio. Taj jedan shot bi mu bio još jedan kill. Da zakruži na 10. Ovako je 9, nema veze. Znači, super, super je on ovo odigrao. Pa ne znam što još mogu kažeti, svi imaju i statistiku, to je screenshotove iz partije, to je ono, post stats. Da vidimo i to, da vidimo šta tu kaže statistika. Ajde da vidimo i šta kaže statistika, statistika, mislim statistika, rezultati partije. Ace Tanker, kao i očekivano, Radley Walters, neke ove nebitne medaljice, nije to ni bitno. Radley Walters 9 kilova, moglo je da bude i 10, jebi ga. Za malo. High Caliber, logično. Top Gun, isto logično. Znači, 1618 Basic Experience, to je vrh. Za Tier 8 Tank, to je ekstra. Spotting, mislim da, pa dobro, imate 39 spotting, mada ovo nije takva mapa da može se spotuje. Zatvorna je mapa. Tako da ovo je super bilo. Plus 92.000 s premiumom, bez premiuma 50. 92.000 plus, znači to je vrh. I ovako, ovako, što još da kažem, znači da u plus jednostavno toliko tiše jer nije pucao gol, ništa. Znači na kraju je samo koliko sam video palio 2-3 gol granate kad je napao Luva ovog. Da, 3 granate je njemu dao i mislim da su to bile 3 gol granate, nisam siguran. Ali opet nije bilo ni potrebe jer CTC ima vrhunsku ono, penetracija 212 bez golda. Za osmice je ludnica, čak i za devetke da ti ne treba god nešto previše. Sad desetke to je već ono manje više da, treba, ali super, super partija. Ono, preporučujem CDC opet svakom ko gleda tako neki tank da kupi premium. To mi i meni jedan od boljih premium tankova, mislim od medium premium tankova. Tako da, ništa, to bi bilo to ljudi, šaljite replay na Facebook stranicu. Sad s moje leve strane biće vam tu opet dva replaya, to je dva klipa, vidjet ću da ću stavim replay ili šta ću da stavim, uglavnom tu imate dva videoklipa, pa bacite pogled, ako već niste, i šta više da kažem, ja ne znam, ali vidimo se u sljedećem klipu ili streamu, a ja ovdje sada snimim još jedan replay,
Samo da nađem koji ću sljedeći. Ništa, pozdrav ljudi, ćao.